Jedino za koga znam da se svađat neće, znaš ko je to 100%? Ervin. Da. Ervin je izuzetak. Ervin je jako kulturan i baš lijepo odgojen dečko. Da. I Darko je dobar, i Aleksandar je dobar, i Lučom, a meni su svi dobri. A kažem, on je baš kulturan onako, znaš. Ne, ovo se vidi da nije s ove planete. Dakle, je majke mi baš je fin, kulturan. Unikat, brate, stvarno, vjerujem je, upoznala sam ljudi, dobri i svakakvi i sve, ali brate, ko šta je on? Ali takav tebi treba, znaš. Pa znam da ne, pa ne mogu vjerovat, da ja i on smo totalna suprotnost. Pa suprotnosti se privlače. A on... Vjeruj mi, ne bi te privukao neki kod ti. Bi možda na 5 minuta. A bi ja to bi puklo, razumiješ, kužiš? Na 5 minuta puklo bi sutra. A vidiš ovo? On tebe smiruje, razumiješ? A ti njemu daješ ono što on želi. Ne, ja njemu dajem to neko, ej. To ludilo što njemu treba. Znam ja po sebi ti govorim. Pa to ti je, tako razumiješ. Jer pazi, znaš zašto? Zašto ludi neće ludoga? To ti bude napeto. Meni je to bilo napeto u nekoj fazi. Mislim, ja volim momke koji se znaju zajebava lude i to da se razumijemo.